lep događaj. Eto, hoću da poželim svima nama srećan i dobar ovaj dan. Dan za ponos i za praznovanje, zato što slavimo uspehe i rezultate učenika naše škole, naša škola u celini, svih zaposlenih i radujemo se njihovim uspesima. 15 učenika naše škole poneće nagrade učenik generacije i učenici smerova, a 10 učenika biće nagrađeni kao najbolji učenici takmičari. Takođe i profesori ovih učenika koji su bili nagrađivani, koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima, biće nagrađeni kao njihovi mentori. Radujemo se svemu ovome, tu će biti i učenici, njihovi profesori, roditelji, predstavnici grada, lokalne samouprave i eto, posebno smo radosni što je mala scena tu tik uz našu školu i što ćemo imati prilike da je koristimo i u buduće za svečane i lepe događaje.